Da ne napada Miljana bezveze, Erminu Miljana izvini, ali evo svima dokaz, Ermina nije ukrala ništa. Nikad. Do sad. Može li neka tajna ili nešto za pjesmu? Da se pusti moja prva pjesma iz spota. Ja sam digla Miljani Kulić kutiju cigara. I prekučer iz kreveta dok je spavala. Ukrala ju. Tražim cigarete koje sam ukrala, napala Frana da mi je Frana ukrala. I ona je došla tamo pod povodom što sam joj ja kao ukrala cigare da dira moje lične stvari, cijelu kozmetiku i ovo i ono. Iz džepa pre neki dan sam ti uzela kutiju cigareta. Iz džepa? Nije istina, ja sam spavala. Pa ko je rekao? Pa meni je neko rekao. Ona je meni rekao da si ti rekao ovo. Sklonim se od stvari. Nemoj da me vučeš. Pajba tamo od moje stvari. Nemoj da me udaraš. Da te ne bilo ovdje ja sada. Ja sam došao, izvadio, nisam uopće kutio, da sam bar kutio ukrao, pušao mi sad. Ne, ona je došla, kaže... Izvadio dvije cigare i vratio pod jastu. Ja sam joj prošle nedelje cijelu kutu digla, bila cijela kutija ovako na krevet. Jesi ukrao danas ispod jastu? Daži da jesi bolj ti. Jesi ukrao danas ispod jastu? Ja. Pitam te, vidjela sam te, ja bila te Nataša. A ona je meni prošle nedelje uzela sa stola, uzela mi ove nedelje sa stola. Ne, da li ukrala mi? Priznala je sada da mi ukrala. I ja sam je videla. Miljana pokušala je, verovatno piše. Evo je. Evo ih. Da. Bio si u pravu. Nije ukrala. Meni su fascinantni kadrovi. Svaka čast montažerima koji su montažirali u trenutcima dok se one svađaju, bio ide I love you, all I need is love. Šire ljubav, što bi se rekla. I u tim trenutcima. Ali mogu ti reći, Ermina je dosta jaka. Ona je podigla Miljanu ovako i premjestila je na drugom, mislim. U meni Ermina i deluje jako. Ti kad pogledaš onako kako žustra u svađama, kako ona to kad pusti njen glas, meni ona i deluje jako. Si teo da kažeš da ti deluje... Mlako, što bi se reklo. Ne djeluje minuet. Hoćemo dalje. Još jedan. Ostaje još jedan highlight za večeras. Kao što smo rekli, žurimo da bismo pričali sa vama. 0677300300, zovite nas. Posle ovog highlighta ćemo uključiti nekog od vas. Najslađe smo ostavili za kraj. Kao što smo rekli u naslovima, Mina je na korak da bude priznata kao Mišelova devojka. Jedna nova ljubav, nema toliko svađa između njih, pa da pogledamo kako se odvijao jučerašnji dan između Mine i Mišela. Ti misliš da imam nešto protiv te? Ostigo me baterija koju napravili da moraju... Da li je ušao u ovoj šorci? Ne može njegova dupe da stane. Bija? Napa se večeras. Imam jednu kafu da probaš. Što sam dobro. Idem skuvaš kafu. Što se tiče psihički i što se tiče stava i što se tiče kao muškarac, 100 puta je bolji Mišel dečko od mene. Mina, jeste se pomirili te i Mišel? Rekla da su razgovor. Ma pričamo najbolje. Znam da sam ja večeras. Ja sam ti to već rekla. Jesi. Imao sam višlju dragu od tebe, jednu. I to kad bi ti pričao koju,
krstila bi se. Furamo. Samo da dođem se. 90 i nešto posto sam ga lagala, čisto onako bil, ali nisam više mogla da izdržati, tako da. Posle svega da dopustim ti meni da kuvaš kafu, da mi smućkaš nešto. Ja sam jutro sam nisam mogla da ustanem. Kažeš da si ozbiljan. Ne znam šta ti je previše šta ti je. Ma ne znam šta mi je, pukao sam kao bas. A jel znaš da Mina želi biti s tobom, da joj se sviđaš, jel ćeš joj dati priliku? Ti meni kažeš, ja sam tebi rekao da te volim na neki način, ti meni kažeš da me voliš na neki bolest. Dobro, da. Jel da, to nije normalno. I dobila sam i ratluk, koju ću mi kao. Ja ne znam više šta Mina ni misli, ni želi, ni hoće. Ti ne, mene nisi ni voljela, ni 10% kako si mesara voljela. Pa ne znam, pa mi priča. Kaži, nisi napala nekako grešku. Jesam. Stvarno? Kako nisi? Koju? Pa ovo sve što je bilo. Šta se smeješ tako bez obraza? Ti misliš da ja treba da spam ili da pijem spanka? Da što je fajno upao. Ona je izgubila povjerenje kod mene nakon 6 dana. Mnogo je teško da se vrati to poverenje. Lepše mi je kad se sa njim smijem iskrenije, jer on zna kakav je. Jer Mišel zna kakav je moj osmet kad sam sa njim bila. To je bilo nešto više od poljubca. Za cara u izolaciji. Sigurno. Prema meni, to te boli. Pa, za to mi je krivo. Ajde, piće. Žao mi je što ona nekako u svemu ovome radi najviše protiv sebe. Kad neko plače kod drveta i jeca i kaže ja samo pa hoću mir. Pa plakala sam najviše zato što mi je muka više tebe. Zato što je bilo ono sve što je bilo. Imaš pravo sve da mi kažeš. Čekaj, znači hoćeš da mi kažeš sve. Da od poljupca sa bivšim dečkom ili ti tvojim drugom od toga te zabolao želudac. Ja ne znam, ja meni... Pa muka mi je bilo što si posvetila opet onih reči i svega. To je pojma. Šta drugarice? Šta tako mu zavrati? Jaj drugarice. Dobili smo čak i aplauz, ne znam zašto, ali hvala. To si ti. Prekrstila si noge ovako i onda je aplauz. Da, moguće. Kamermani, hvala. Pogledali smo sva tri. Ajde, molim te, glasaj za jedan. Koji ti je od ova tri ostavio najveći utisak? Baš me zanima dok ja vežem mašnicu. A da, prvi mislim... Ne znam, teško. Nisi očekivao, zatekla... Pa nijedno da su mi, svi su mi tu, su mi neđe, znaš. Mina i Mišel, to mi je jako zanimljivo. To mi i dalje mi je nekako mi je... Jer kad je krenulo ono da se vraća caru, eto, prije samo par sati, mi je bilo opet nekako normalnije. Mislim, sad ne znam, ona se i danas opet kao nešto provodila vrijeme više sa Mišelom. Što bi se rekla, ja mislim da se Mina igra, a sada sa Ma kim nema se... šanse. Sa kim to se igra, šanse. Sa Mišelom ili sa carem? To ne vjerujem. Eto, neka bude i to jedno od pitanja večeras kada se budu uključivali gledalci. Ako možete, recite na vaše mišljenje da li se Mina igra više sa carem ili... Car mi je bio zanimljiv što kaže Mina je voljela Mensura 10% više nego mene. On, mislim, što se Mine tiče, teško je to raspodijeliti na procente. Zašto? Pa zato što mislim da rijetko ko ima jedan cijeli procenat. Ako ćemo to sad pravilno da raspodijelimo, jel? To si ti rekao. Znači, maksimum je 100%, koliko ja znam. Sad ti to kad podijeliš, to je već 0,0 nešto. E sad opet, ako je njega voljela za 10% više, znaš, to treba da se izračuna, ali ne znam kako... Ozbiljno su to teme, to već moramo nekog matematičara, statističara, ne znam koga bismo za to zvali. Nekog satiričara? Jer što se Mine tiče, ona najviše voli satiričare. Ona to baš voli. Mislim, komediju i sve to. Jasno. Mislim da se neko pozvao, ili se meni učinilo, mislim da je zvonio telefon, a ja se ustat ne mogu, pa ako hoćeš ti se ustani pa se javi. 0677-300-300, halo, dobroveče. Vidimo da li imamo. Dobroveče, ko je sa nama? Da li se čujemo? Čujemo se odlično. Dobroveče, sa kim imamo čast? A jedna gledateljka, nije bitno. Htela sam da prokomentarišem onu lisicu. Da li je moguće da toliko može biti glupava devojka? Jednu ću vam stvar reći. Vi nikada neće dobiti dansko državljanstvo. Nastavite, izvinite što sam. Molim? Ne možete dobiti dansko državljanstvo. Kendi se malo šali, pošto imamo gledateljke koje nas pomno prate iz Danske i oni podržavaju misicu. Znam.
Kažite mi, za koji... Odlični ste voditelji, a onog pandu i onu ludaču da ne vidim nikad, Ivano. Pa nemojte tako. Tako, e tako. Vas dvoje budite stalno i tu će biti super. Ona Misica, kakva Misica? Znam, ali je li ovo ona gospođa što kad mi nismo bili tu je rekla za mene i tebe? Gospođo, hoćete da glasate za jedan highlight od tri ponuđena? Broj jedan. Broj jedan. Sada kažite nam, hteli ste da prokomentarišete Misicu, pa šta vam se tu nije dopalo u highlightu? Strašno bre. Moli za ljubave, to je normalno danas. Je li normalno? Aj recite mi vi, evo, ajde u zadružje, ne pričam u svijetu jer ne možemo znati, ali ko trenutno od svih aktuelnih zadrugara, pogotovo zadrugarki, nije molio za ljubav? Pa, mislim ta Rijalda. Dobro, Rijalda nije... Ona je prevejana 1000%. U pravu ste. Kako komentarišete ovu samu svađu koja se desila i kada se Stefan vratio sa sahrane Jovanina pitanja, pa posle njena izjava da su oni raskinuli zbog klipa? Ma to su gluposti. Ona ne zna gde udara. Ona bi da se udomi tamo, ništa drugo. Mislite da je to u pitanju? Pa da, šta je vama? Pa da se udomi. Dobro, vidit ćemo, mislim, o tom potom, ako je tako, ne vjerujem da to Stefan, recimo, ne bi provalio i sve ostalo tako. Stefanu nije ni stalo, bre, Stefan, neizživljen. Vidiš da je on, koliko god ima godina, ko neki balavac, ošujanko, šta će on? Šta će on, jadnik, s njom? Koliko god ima Stefan godina, mislim da ovi, ako ih možemo nazvati momci, koji su tamo prevarili svoje žene, imaju duplo više. Gle, ona Janjuš konjuzdina. Ova mala zmija ga zajebava sansku kozu. Sad ću vas pitati jedno teško pitanje, morate iskreno mi kažete. Da. Koji vam je par najslađi od navedenih? Janjuš Maja, Tara Ša, Kristijan Kristina? Pa, niko. Ali jedan, morate mi odvojiti jedan. Koji, eto, da morate da gledate ta tri para 24 sata sad, koji bi vi izabrali? Eto, njih nekako. A šta, koji mi je najslađi? Da. Nijedan nije sladak, svi kiseli, Bože. A gospođa, evo, mi smo malo pre spomenuli Minu i Mišela i mene jako zanima vaše mišljenje. Da li mislite da se Mina igra sa Mišelom ili se igra sa carem? Pa da. Sa Mišelom? Pa ona, bre, profuknjača, šta je vama? Šta je ona sve prošla u životu? Šta je njoj stalo do Mišela? Ali nemoj da griješimo dušu, to smo i mi mislili. Ali Mišel je rekao, ja nisam drugi, ja sam prvi. Jeste, ko je moj pokojni što je otac prvi? Ne znam, Mišel je rekao, mi treba njemu da vjerujemo, valjda čovjek zna kad je prvi. A jest. Ko i ja što sam devojka. Gospodje, vama hvala što ste se uključili. Da li imate još nešto što bi želili da dodate, neki kratak komentar? Ko vam je favorit? Mene to zanima. Ko mi je favorit? Pa ja bih volila da pobedi ona Ana Bulatović. Dobro, zanimljivo. Ne znam da li se neko javio još da je... Bilo je. Jedno vrijeme je bilo dosta ljudi koji su se javljali za Anu. Međutim, sad Ana u zadnje vrijeme nije toliko bila aktuelna. Mislim, jeste, juče se opet desio neki sukob sa Anom, ali dobro, Bože moj. A jeste vi primetili koliko se ovaj mutavi Mića ugasio? Nema inspiraciju. Budala. Ma nije, nego ljudi sad sve malo slabije i slabije kapiraju. Jer je krenuo na ovaj staroegipatski da priča. Svakoga ima komentar, a neka pogleda gde je njegova žena, šta ona radi. Laku noć, prijatno. Laku noć, prijatno. Hvala vam, doviđenje i prijatno. Još neko nas je pozvao. Opet nas je neko pozvao i mi volimo da pričamo sa vama. Ovo je definitivno vaše veče. Halo, dobroveče. Dobro večer, ko je sa nama? Prvo što ću vas zamoliti istog trenutka da smanjite zvuk na vašem TV-u, jer čujem da me slušate tamo, jer čujem sam sebe sve što dolazi do mene. Kada to uradite, ovo će uskoro doći do vas za par sekundi, evo sad upravo stiže, ja ću vam poželiti dobro večer. Dobro večer. Halo, dobro večer. Ko je sa nama? Vera. Dobro večer, Vera. Da li možete da... Mi smo dobro, kako ste vi? Lepi ste mi. Hvala. Moram da prokomentarišem. E, ja ću da glasam. Izvolite, za koji hajde glas? U negativnom svetu Miljanu i ovu Herminu, Erminu, u stvari ne Herminu, Erminu, jer Ermina je užas, užas. To nije žena, to niti može da bude žena, ja ne znam kakva i majka može da bude, to je strahota od te osobe.
Miljana, kakva je takva, ali ono što je ona radila stvarno je bruka i sramota. Treba da se stidi mnogih stvari koje je uradila tu, a sve je uradila negativno. Nego htjela bi malo da se osvrnem oko Karića. Kažete. Izvolite. E, pa čujte, non stop je Jovana na tapeti. Ja imam zamerku za Jovanu. Jednostavno smatram da se ona devojka uopšte nije snašla. To su takve osude, to su takve gluposti zašto nju osuđuju. Da li je pogledala, gde je sat, gde je gledala, šta je, oni su nju zbunili. Ona jednostavno nije spremna ušla za takve stvari prvi put. Nema niko za nju ni sluha, ona nema ni oca, ni majku, ni brata, ni sestru, nikog, samo ima Karić. Kako se on, Bože, osjeća? A izvinite, molim vas, ja bih konstataciju jednog za Karića. Znači, on, zašto je on poznat? Po vili, bazenu i satovima. Po čemu je on još poznat? Završio neke fakultete? Možda? Eto, ako dodamo sir, on ko Švajcarska. Pa, znate šta, malo bi trebali i Karića da onako, da niste objektivni, to hoću da kažem, vi ste meni jako simpatični. Jeste gledali naslov na početku, tu smo spominjali Karića, spominjamo mi često sve, pa nego sad nam je... Pa ne, spominjete ga u negativnom smislu. Bilo je u negativnom, nego sad... Da vam kažem, ono što on izgovara toj devojci, da je ona sve takva, on to ne bi smeo da radi. To je jedna bruka, jedna sramota. Ja da sam na njenoj strani, sad na njenom mesu, pa ja njega ne bi pogledala uopšte. Gospođo, jel ste pratili Zadrugu 3? Jesam. Jel vam se čini kao da se neke situacije što se tiče njega ponavljaju, samo je druga devojka u pitanju? Pa ponavljaju se, da vam kažem, samo što je Šopićka bila daleko ispred ove Jovane, znala je kako treba sa njim. Halo? Da, slušamo vas. Šopićka je bila spremna devojka, mislim. Ima vokabular, mislim, svaka je čast. Ja je za to, iako ona meni nije bila simpatična zbog svojih izraza i ne znam ja u trećoj zadruzi kako se ponašala, ali ona je mogla sa njim, mislim, a Jovana je veoma krhka jedna devojka, jedna, mislim da će ona psihički vrlo, vrlo lako, mislim, pasti. Kad bude izašla, njoj će trebati pomoć od Karića. Ovo je strašno, a plus toga razočarao me strašno, strašno Milan Milošević. To ne mogu da verujem da je takav postoje. On je meni bio omiljena osoba. Ovo što radi, to ja ne mogu da verujem. Tako da evo, to neću ja puno da dužim, znate, nema smisla, ima ljudi koji još žele da se jave, ali sam samo htjela da kažem da je ovo katastrofa, ovo što se radi... Mislim, u pravu je ona i treba da kaže da se ona tu non stop prostituisala, ona drugo nije radila. Svih devojaka, ona je najgora, bila je prostitutka, bila je siva prostitutka i Karić je bila prostitutka i tako treba da nastupi. Ja sam prostitutka i doviđenja i onda bi začepila usa svima. A ovako, šta tu, evo gledateljku ovu prethodnu slušam samo, ne znam koliko ima godina. Ja ne znam stvarno da li to moguće da ovako devojka koja ni s jednim mladićem nije bila da non stop može visti Stefan Karić. Ima vilu, ima bazen, pa šta onda? Dobro, zanimljiva teorija. Mi ćemo morati završiti razgovor sa vama. Hvala vam na javljanju. Moramo da idemo dalje. Hvala što ste se uključili večeras da čujemo. Mi svakako želimo da čujemo bilo koje mišljenje. Što bi se reklo, 100 ljudi, 100 ćudi. Viš kako su mišljenja podeljena? Ali se ne bih složio jer mi napadamo sve za drugare podjednako. Ne zato što neko, nego kad je neko aktuelan, evo u ovom trenutku. Zavisnosti od situacije. Svako vreme nosi svoje vreme. Mi ne napadamo. Ja kažem opet, mi samo pomjerimo malo ugo i gledamo nešto što je nama zanimljivo u tom trenutku. I to uglavnom na šaljivi način. Trudimo se. Do nas. Hvala vam i nazovite i dalje. Kasnije, nakon pregleda dana, uključit ćemo još nekog od vas. 06-77-300-300, broj telefona na koji da zovete, da večeras pričate sa nama. Glasate za highlightove i učestvujete u kvizu. Prijavljujte se što prije u kvizu. Naravno, možete da se prijavljujete već večeras za naredne dane u kvizu, jer je bolje da se prijavite što prije. Mi ćemo vas onda kasnije zvati. Dobar dan, niste prijavili, učestvujete u kvizu i sve ostalo. Da pogledamo par nekih stvari koje ste nam poslali na red, Donja Crta, pitan za druge. Idemo prvo na par mimova. Prvi mim za večeras. Ako može. Kelneri ko šećeri, a pjevaju šoferi. Eto, Nadica i Zorica u ulozi u spotu Severine. Šalim se. Klip juče koji smo gledali sa Nadicom,
advokata Pakla, pozdrav za njega ovom prilikom je bio top. Veliki pozdrav za advokat Pakla i još mnoge koji stalno prave smješne klipove. King Zodiac. Hvala vam. Hvala vama svima koji pravite. Hvala vama svima koji šaljete. Biće tu još poklona do kraja ove sezone, tako da o tom potom idemo na sljedeći mim. Ne. Mislim, ako pošalješ nešto, može. Meni još nije leglo 30 evra. Nije mi leglo još ako... Nije ti leglo još 30? Ne, ja čekam ona da se vakcinišem pa da se prijavim za još 30, znaš? A da, tebi je 30, a ovako 60 već. Kad se sad bi se našalila nešto, ali shvatit će me ljudi ozbiljno. Ajde. Ne mogu, znači vidiš da ljudi kad se mi šalimo shvataju ozbiljno. Pa ko te shvatio? Evo, ti bi sad, jel ti ko pisao recimo sa oficijalne stranice OnlyFans kao da li ti imaš OnlyFans ili nešto tako? Niko te nije shvatio ozbiljno. Ja moram da kažem da su mene toliko Panda i Candy, da kažem, prozivali da ja imam OnlyFans, nemam, da bi na kraju stranica... A čije su ono slike? Hvala. To su neki photoshopovi. Šta je ono neki njihov Instagram, OnlyFans, ne znam. Tamo su sve registrovani i tamo oni nisu mogli da te nađu na listu, zato su te pitali da se prijaviš ti zvanično da kažeš. Nemoj, molim te više to da pričaš, zato što to nije istina. Dobro, po nekim čudnim imenom ja ću to pokušati da saznam do kraja emisije, pa ću neći do kraja emisije kako piše OnlyFans, jer meni stvarno ne znam te neke jezike koje ona... Da. Napisat će režija na svakom kadru, samo ja da nađem to do kraja i imat ćete to da vidite. Instagram, Ana, donje crta, Radulović, donje crta. Stavila je nešto korejski, japanski, kao mislila, ljudi iz Srbije neće provariti. He, moja Ana. Mi idemo dalje, smo pogledali. Laži su kratke noge, idemo na kratak klip. Bog je dao, meni je stvarno kratke. Kad smo kod kratkih stvari. Znači, tako sam se rodio. Ićemo kratak klip. Ajmo na klip. Volim ovdje. Što mi nisi rekao da ovako tvrdo? Maja nije znala. Kako se ti snalaziš u sportovima? Pa, slabo. U kom si najbolja da kažeš, recimo, taj sport? Ajde pogađaj šta sam trenirala. Trenirala? Da, jedan sport. Jahanj. Ne. Ne, pošto onih snimaka s OnlyFansa, pa sam zato od ništa. Aikido. Nemoj da počnem ja tebe da prozivam. Anđela, spremi se. Bude li još neku ovakvu šalu napravio na moj račun? Anđela, izvini. Karate? Rukomet. Rukomet? Da, i onda sam posle trenirala ples. S kojim dijelom tijela si igra rukomet? Molim? S kojim dijelom tijela si igra rukomet? S kojim dijelom tijela? Molim vas sljedeći klip. Ozbiljno pitan. Ne znam. Ne znaš rukomet? Znam ja, nego pitan tebe. Sljedeći klip. Ozbiljno, da li se rukomet igra recimo s oberom? Znači ti samo i lijevom i desnom u rukometu, je li tako? Ili ako si... Pa zavisi, jesi levak ili dešnjak. Da. I koji ti je omiljeni rukometaš? Nemam. Dobro, osim Đokovića, Đoković je svima, ali pored Đokovića, koji je tebi omiljeni rukometaš? Osim Đoković. Pa ne ozbiljno. Pa ja sam bivša rukometašica i Ceca Kitić. Kitić, ajmo dalje. Tija, baš bi bili dobar par, tija, tija, pogledaj me jednom bar. Reci, Ana, evo, čula si sigurno. Kome pevaš to? Kome pevam? Da. E, pa sad, režija, molim vas, od kad vi niste na mojoj strani? Pa ne, oni su na tvojoj, mislim, relativno su i na mojoj, neđe su između ovako, tu je režija, ali kome pevaš biti? A, Mirčetu. Aha, dobro. Malo Kitić, malo Karić, ali je bitno da je Gvozdenović. Idemo i na sljedeći klip. Kako
kako se zove učesnica Farme, koja je 1991. godine predstavljala Jugoslaviju na pesmi Eurovizije, Vlado? Marija Šerifović. Marija ima 4 godine, Vlado, jesi normalna, druže. Čekaj. Koju drogu ti uzimaš, daj nama malo, brate. Čekaj, nisam čuo, a ne, brate, nisam čuo koje godine, majke mi. Mustafa je pevala pesmu. Da li je više inspiracije sinoć imao, hvala, Vlada ili vi? Koji Vlada? Vlada koji učestvuje u kvizu. Šalim se, to je replika iz filma, ne bi. To jest i serije, vraća se rode, to treba da odgledaš. Nisam gledala. Ali ne, ozbiljno, zadnja dva dana, ja ne znam šta se dešava sa kvizom, to je... Evo, vidit ćemo šta će večeras biti. Znaš što vas dvojica vodite? Treća sreća, možda večeras bude normalan kviz. Pa bit će sigurno. Tako da, ljudi, spremite se, možda večeras bude normalan kviz. A mi idemo, imam još jedan kratki klip. Mislim ako da se da ne varam, a nisam žena od sada da se varam. Aha! Danas je jedan čovek uspeo da prevari nadležne organe i vakcinisao se 5 puta. Dobio je 6.000 dinara voucher u prodavnici elektronske opreme kao i voucher za šoping u tržnom centru. Kakav šef, što bi se reklo? Mislim, ali mi smo krivi. Mi smo u svakoj emisiji apelovali na ljude, vakcinišite se. Ima ljudi koji gledaju stalno našu emisiju, čovjek nas poslušao. On je gledao 6 puta. Otišao 5-6 puta, 7 se vakcinišao, ali mi nismo rekli kad je dosta, zna. Nismo smo mi rekli vakcinišite se, on je rekao pa već sam kao u kukavcu pomodrile ruke, ali on opet kao ajde ispoštujem ljude, vidiš da se trude, da svaku noć oni vode emisiju. Ako oni mogu da se vakcinišu, što ne mogu ja? I on tako išao nekoliko puta, tako da ja mislim da smo za ovo mi krivi. I ovo je sigurno jedan čovjek koji je gledao našu emisiju i vakcinisao se. Idemo na posljednji klip. Idemo, da, ja sam prije pogriješio jer nisam pravilno rekao rečenicu. Ostao je sad još jedan kratki klip, a ja nisam Ivana i ne varam se. Dobar dan, deco. Vi ste novo eksperimentalno odeljenje i ja ću biti vaš novi razredni starešina. Profesorka, a šta vi predajete? To znači da ću vam predavati opšte predmete i seksualno obrazovanje. Postoji svaki dodir. Intimni. Spada u vrstu seksa. Postoji oralni seks. Analni seks. I kako se kaže, vaginalni seks, da, tako? Koji mi nismo imali sigurno? Mi nismo sigurno imali i postoji naravno dodir i mažnje i to spada u vrstu seksa. Od ovih klipova najviše volim Ivanin smeh na kraju. Dobro, ja znam. Pa sad svi očekujete. Ali tačno je 9 sati i ja bih da ovako kako smo idealno namišljeni, jer ovo je pravi trenutak kad treba da krene prvi pregled dana, ja bih da odmah idemo na prvi pregled dana, a nakon toga Ana će nam objasniti detaljnije, pošto ja nisam dobro upućen. Na kraju krajeva, ako ne, nađite sve na njenom OnlyFansu i moći ćete sve da vidite šta i kako. Nakon prvog pregleda dana, Ana objašnjava detaljno kako i šta ide, idemo na prvi pregled dana za večeras.